Zdravo đaci, kako ste danas? Danas bih da vam objasnim šta je to nezavisna, a šta zavisna rečenica. Nezavisna, reč vam kaže, ne zavisi ni od čega, ona može da stoji sama. Zavisna, zavisi od nečega, ona ne može da stoji sama. Hajmo mi na primere. Išao sam na koncert. Da li ova rečenica prenosi informaciju? Pa da. Ona je nezavisna predikatska rečenica. Dolazim kod tebe. Da li vam ona prenosi informaciju? Da, i ona je nezavisna. A pogledajte sad ovo. Išao sam na koncert jer su me pustili roditelji. Išao sam na koncert kad sam popravio ocene. Pogledajmo predikatske rečenice. Rečenica išao sam na koncert i dalje je nezavisna. Ona može da stoji sama i da prenese informaciju. A da li predikatske rečenice jer su me pustili roditelji i kad sam popravio ocene mogu da stoje samostalno? Da li možete da ih započnete velikim slovom, a završite tačkom? Ne. To znači da su zavisne. Ok, sad lepo naučite ovo, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Pozdrav!